Poštovani gledalci, kao što možete da vidite, moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Đorđe Vukadinović, politički analitičar, narodni poslanik i urednik Nove srpske političke misli. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan. Kako ste, gospodine Vukadinović? Može neko lakše pitanje. Ne može. Mislim, vi znate, vaši saradnici znaju da sam ovo jedva stigao i odmah trčim dalje, odnosno em gužva u gradu, em gužva u skupštini, nemam trenutku neko glasanje. Em ima administrativni odbor gde upravo treba da mi neke kazne izriču za opomene. Zato što sam rekao da su amandmani koje podnose fantomski i lažni, strašna stvar, je li tako, mislim. I što je najvažnije, sada vrlo odmah, neposredno posle emisije, trčim u skupštinu, ali i u ovu staru zgradu, gde se održava važan sastanak opozicije, hvala Bogu, ono, sve što otprilike jeste ili se osjeća i doživlja kao prava opozicija, se okupio u jedno mesto da razgovaramo o izbornim uslovima i kako do poštenih izbora. Dakle, to je samo za prepodne otprilike agende, a za popodne ne smijem ni da razmišljam šta me čeka. Zato ovo uf na početku. Na početku. Evo ono što generalno svi koji dođu ovde ističu jeste to prava opozicija. Je li moguće da smo došli u tu situaciju da moramo opoziciju nazivati pravom i da postoji ta lažna opozicija koja... To nije sporno. I sad onda kaže, kaže koja je preko, mogu da krenem 100 puta, to se vidi iz aviona. I ti koji kao pitaju zapravo znaju, nego iz nekog razloga hoće da čuju direktno. Kada mi nije problem, ako nije problem da prozivam Aleksandra Vučića i čitavu ekipu ili ne znam, svet, Ameriku, koja god već... zbog toga što mislim da rade loše ili pogrešno ili zlonamerno, bilo ko, dakle, onda bi svakako nije problem da prozivam neke fantomske, lažne, nacionalne ili građanske opozicionare. Ali pojmite u tome da to nas odvlači od suštine. Vaše pitanje jeste suštinsko. Da, postoji, ne da ne postoji laž, nego je čudo da još uvijek postoji prava opozicija. I kad u ovakvim emisijama, retkim, ili prilikama, ili čak ovako uživo, ili ponekad nekom intervju me pitaju... Na Twitteru, recimo, ja sam sad onako novokomponovan i zavisnik od Twittera i to je droga i... Ali opet, vi ste imate i svoju korisnu stranu, samo treba kao i svakom poruku, treba ono umereno ga konzumirati, te društvene mreže, dakle, ja sam bio protivnik toga veliki, sad sam se primio na Twitter i onda stalno idu pitanja, prvo jedno šta će vam to, drugo je to što ne izađete iz Skupštine i šta i tamo sedite, dajte legitimnost. I treće ili prvo najvažnije pitanje, šta opozicija radi, kako eto ste nesposobni ili kako ne možete ništa da srušite ovaj režim. Šta radite? Ja kažem, pravo čudo je da opozicija uopšte postoji, govorimo o pravoj opoziciji. Dakle, ovaj sistem, ovaj poredak, ova vlast, režim, kako hoćete, je pravljen, dimenzioniran i subjektivno i objektivno za to da nema opoziciju, odnosno da ima samo tu lažnu ili kobajagi opoziciju. Hoću da kažem vama, gledalcima, mojim prijateljima, kritičarima, onima koji su sa razlogom nezadovoljni kako je stanje naravno u društvu, pa onda i u opoziciji, što opozicija nije efikasnija. Dakle, ja sam poslednji koji će braniti nešto opoziciju. Ja kritikujem ih vrlo često i ponekada se čak i naljute moje kolege iz opozicije, što imam oštar jezik kad treba nešto reći na naš, odnosno njihov i naš sopstveni opozicijni račun. Ali pođemo od prvog osnovnog, u ovakvom poretku, sa ovakvom vlašću, od vrha, dakle od prvog čovjeka pa na niže, opozicija je incident, nije predviđena, postoji. I na ovim izborima poslednje 2016. godine to je bilo za dlaku, zato je Vučić bio onako ljut, nezadovoljan i mrk u onoj izbornoj noći, kako je kao pobedio, ubedljivo i relativno, apsolutno, jer se on nadao da niko neće proći od opozicije. I onda stvari ste imao taj peg da mu između 5 i 6 u 1%, dakle mu prođe gomila lista. Sve je to sitno sa stanovišta potreba ovog društva, sa stanovišta želja građana koji hoće promene, ali je strahovito bilo bolno njemu, jer on je nameravao da u opoziciji sede, odnosno da u parlamentu ili nema opozicije, odnosno da ima samo lojalnu opoziciju. Odnosno opoziciju koja će kritikovati neke stvari. I to se vidi odmah, kogod gleda sat vremena prenosa ili pogotovo kad dođe vlada u Skupštinu ili kada, ne daj Bože, ili daj Bože dođe Aleksandar Vučić nekad kao premijer, sad kao predsednik, mislim, nije bio ni jednom. Onda se vidi kako se to on ophodi i predsednik vladajuće većine ophode prema tim konstruktivnim opozicionarima i sa ove leve i desne strane, i sa ove građanske i sa nacionalne. To može muva da se čuje. Mislim, kada ja ili neko od kolega opozicionara, mislim, mi nešto, uzmemo reći, još ništa nismo ni rekli, već počinjeno, galama i dobacivanje. Gasi se mikrofoni, to sam pročitala jutro. Dobro, ima ne, baš što se gasi mikrofoni, nego što je dobacivanje, buka, holabuka, da ne može dođeš, da sam sebe ne čuješ. Sad to malo oni na televiziji utišaju, ali opet si smešno, zato što ti nešto, vidi se da ti govoriš zapravo u slima gde sam sebe ne čuješ,
a pošto je to utišeno, onda deluješ kao nešto, vičeš ga, sam sa sobom se nadvikuješ. Nije bitno. Bitno je sledeće. Dakle, da, opozicija može i mora i treba mnogo bolje, to je poenta, molim se da to uđe u zapisnik, ali isto tako čudo je da opšte postoji i ako se svi ne potrudimo, dakle, pre svega mi iz opozicije, a onda boga je malo i građani i ovi koji kritikuju, kažem često sa razlogom, tu opoziciju, ako se ne zovemo pameti i ne počnemo podati da se udružujemo, što je Bogu hvala, kažem, počelo, pa ne počnemo da zajedno i radimo, nije samo da se udružimo formalno, nego da zajedno delujemo, kao što je ovaj okrugli sto, što kažem danas u 12 sati, što će da bude, pa zajedničke akcije, što također evo sada biva. Dakle, neće biti, jer kažu, nije nigde zapisano da mora bude opozicije. Pogledajte, tu je uvek moj omiljeni primer, ne baš Severna Koreja, ali recimo Centralna Azija, sada je Aleksandar Vučić bio u Kazahstanu. U Kazahstanu nema opozicije. Imate konstruktivne dvorske opozicije, ali isto tako u, ne znam, Uzbekistanu, Azerbejdžanu, to su prijatelji naši, odnosno našeg režima, i tamo, znači, ili je predsednik, vladajuća stranka pobeđuje sa 98% ili 89%, ili pak dobije po nekoliko procenata ove stranke, strančice koje takođe služe samo kao cvet u kosi i kozmetika. To je želja Aleksandra Vučića. Dakle, on ne želi i ne ume. Ali njegovo je pravo da to želi. Zar ne? Pa ima pravo da to pazite, želi. Pa pazite, on ima pravo da sanja o tome, ali nema pravo da povlači poteze i da pravi, da urušava institucije parlamentarne demokratije. Ovo što radi sa Skupštinom je direktno urušavanje jednog od stubova, da ne kažem glavnog, bar formalno gledano glavnog predsjedničkog tela i glavne institucije predsjedničke demokratije i zakonodavne vlasti, dakle parlamenta. Svi znaju, uključujući ove afere sa kao tim, kao takozvanim nabavkama sa kojima Skupština nema ništa, mislim, posljednje sam koji će braniti Maju Gojković, kažem, da li mi opomene na pravdi Boga i ostalo, ali sa tim zaista rukovodstvo Skupštine nema ništa, to stoji neka institucija pri vladi koja to nabavlja i to nije zaravno, prvo, to što se jede u Skupštini, jede se, ili bolje, u vladi. Niko ne kaže da će sada ministri i ovi, ne znam, već se, kao se uvredljivi izrazi koriste, ili Aleksandar Vučić i tako dalje, da će da jedu gorgonzolu, nego će poslanici jesti gorgonzolu. Ja gorgonzolu nisam video, mislim, bude rečeno tamo, niti to stigne, ali vi imate strane delegacije, državnike, posete, logično je da za njih bude malo drugačije, imate prijeme te diplomatske i sve ostalo. Ali kažem, to nema veze sa Skupštinom nikako, ali znači od takvih bizarnih primera, koji se onda medijski razvlače, potenciraju itd., do ozbiljnije stvari, ali koji prolaze ispod pažnje, koje prolaze ispod pažnje javnosti, tipa da se mi već, evo, danas je glasanje, u ovom trenutku je sve, ja sam bio malo u Skupštini, pa sam došao ovdje u emisiju, dakle, danas je glasanje gde smo mi skoro dve nedelje, skoro dve radne sedmice raspravljali o prilično fantomskom i besmislenom dnevnom redu. Dakle, vi imate toliko urgentnih tema, da ne pominjamo Kosovo i Metohiju, i da u ceo svet se bavi Kosovo i Metohijom, rešenjima, pričat ćemo o tome vratno u nastavku, da li je bolje ovako, onako, zamrznuti konflikt, podela, demarkacija i tako, razgraničenje, levo, desno. Najvažniji svetski faktori imaju šta da kažu o tome, Skupština Srbije ćuti, ni reč. Bez obzira što smo mi iz opozicije više puta podnosili i pojedinačno i kolektivno zahteve za tu debatu, ona se ignoriše. Da ne pričamo da se govori o promeni ustava, treba manje promene ustava, imali važnijeg posla i važnije stvari u životu jedne države i jedne skupštine od, recimo, eventualnog usvajanja nekih amandmana na ustav. Ništa. Budžet samo što nije stigao. A mi dve nedelje ili desetak radnih dana se bavimo, verovali ili ne, ja ne znam koliko to vaši gledalci znaju, zaštitom slepih miševa u Evropi. Zaštitom populacije slepih miševa i migratornim pticama vodenih staništa. I nekim sličnim stvarima. Dakle, to je isto urušavanje parlamenta. I to je degradacija koju sprovodi sad, ako za ono prvo, ono medijsko mrcvarenje sa tim jelovnicima i nabavkama, za to recimo da nije krivo rukovodstvo Skupštine, ali za ovo direktno jeste kriva vlast. Jer oni nameću taj dnevni red. Ne usvajaju oni moj dnevni red ili mojih kolega iz opozicije, nego usvajaju svoj dnevni red. Ko je procenio, ko je pamet da ima smisla da 10 dana, dakle, u ovakvim okolnostima Skupština Srbije, da ne kažemo, to i košta i troši se vreme i dnevnice i sve ostalo, resursi, ali oni se dve nedelje, mi zapravo, bave takvim glupostima.
Onda se ministar ekologije, pošto je to njegove nadležnosti, ljuti kao kako može da je tako važna ekološka problematika. Ma jeste važna ekološka problematika, onda dođete u Skupštinu sa predlogom zakona, ne znam, o divljim deponijama, o nekim strateškim, sistemskim zakonima koji se tiču ekologije. Da vidimo šta ćemo, da li ćemo s tom jeftinom ili zelenom, ali skupom, tehnologijom, ili ćemo ići u jeftinu koja je prljava. Kakav odnos treba da bude jednog i drugog? To je i politička odluka, ali odluka koja se tiče i para i ekološke politike. Znači, dođete s tako nečim bitnim, a ne sa slepim mišima, čast slepim mišima, oni mi objašnjaju zašto oni važni, pa znam da su važni u redbi, lepo je da ima, ne znam, to i to vrsta u Europu. Pa mislim, čast i slepim mišima i migratornim pticama. Da li smatrate da mi, s nama u prvu zajedno stoje migratorne ptice? Pa ja kad sam bio mali, a valjda i danas deca uče o pticama selicama. Pa te ptice selice. Neko ko misli, kaže, da vi se bavite samo migrantijama. Reku, ma nisu migranti, nego migratorne ptice, o pticama selicama. E, dakle, kad to neko čuje ili kad načuje, naravno će reći što vi tamo radite, kakve su to gluposti. Ali to nije slučajno. Dakle, i ti natpisi u novinama, i ovakvi dnevni redovi, plus ovi amandmani u kojima je mene već mrzio da govorim o tim fantomskim amandmanima, dakle, na taj dnevni red koji je takav kakav je, većina su sporazumi. Na sporazumima samo se glasa, nema amandmana. Samo ima jedan zakon koji ima 4 člana, od kojih je 4, u ovom sad dnevnom redu, od kojih je jedan član je, ono, stupa na snagu 8 dana na usvajanje. Znači, praktično ima 3 člana. Ukupno ta izmena dopuna tog zakona koju usvajamo, na njega se podnese, recimo, 400 amandmana, plus minus, po 2 minuta svaki amandman. Znači, recimo, bitno je da se potroši 600 minuta koliko je predviđeno za raspravu u amandmanima. Dakle, nijedan naš, ne znam, mislim, mi sad nismo ni podnosili amandmane, naša poslanička grupa, ali svejedno, recimo, opozicija podnese neki smislen amandman na 5. tačku dnevnog reda, to nikad ne dođe na dnevni red, jer oni uvek podnesu uredno 360 do 450 amandmana na prve tačke dnevno. Prve članove prve tačke, šta god to bilo, naziv. I onda i radikali prihvate tu igru, onda i oni igraju tu igru, pa onda im podnose amandmane jedni i drugi, i ranije su radili još neki iz opozicije, sada su prestali to da rade, kao ne bili dobili 2 minuta nešto kažu. I tako, dakle, onaj ko nas gleda, kaže, u čemu ovi raspravljaju? Dakle, kažu vam, prvi članovi prve tačke dnevnog reda, onda obično stave neku ili bezveznu, ili nespornu tačku na početak, gde nema šta, i onda je kažem, ljudi moji, da li vi imate negde u svetu parlament, i još mi nisu odgovorili, dakle, da li postoji u svetu parlament, gde vladajuća većina podnosi amandmane na sobstvene predloge zakona, i onda raspravlja 10 sati o njima, jer po poslovniku je predviđeno, kao što rekao, 10 sati ili 600 minuta. Znači, to je 300 amandmana, oni stave više za svaki slučaj, i kad prođe, gotovo, idemo na glasanje. Dobro im ide matematika i sad na stranu... A, matematika njima inače ide jako dobro u raznim smislu. Ali na stranu sada, da li je to apsurdno ili ne? Je li to legitimno što oni rade? To je pitanje, ja mislim da nije legitimno. Pitanje je da li je legalno, može da se raspravlja. I to ono što stalno i meni kažu, i ovim kolegama iz opozicije, i Maja Gojković mi je to rekla, kad mi je dao opornu, kaže, pravo je poslanika da podnosi amandmane. Da, ali ovo očigledno zloupotreba. I sad, ja ne tražim da, ne očekujem da ona kazni svoje kolege stranačke što to rade. Ali ona kaže, ja meni što im kažem. Dakle, vi kažete sada, ne znam, meni ti si, dobro neće reći mi se li misija, ali svejedno kao ružanci debeo ili glup ili tako dalje. I sad, ja mogu da budem tu ili ne budem, ali mislim, postoje neke stvari koje prosto ne mogu. Ja se ljutim ako mi kažete volim Coca-Cola. Jer ja volim Coca-Cola, na primjer, i nije zdrava i pijem je. I sad, jesi ja ljutim na vas i da, ne znam, vas tužim ili vas kaznim zbog toga što ste vi rekli neku činjenicu ili zato što čujem nešto što mi se ne dopada. Dakle, treba imati meru u svemu. Dakle, to nije sigurno legitimno, to je zloupotreba, pa valjda bi neko radio u svetu, kao što rekao, niko nigde u svetu to ne radi. Dakle, amandmane, što zbog publike pričamo, a da vaši gledalci mi to znaju, amandmane podnosi opozicija da popravi, može naravno neki predstavnik vladajuće koalicije da nešto ispravi pojedinačni amandman. Ne, oni podnesu čoporativno, nangro, onako na gomili nekoliko stotina amandmana, i onda se obezbede da učutkaju opoziciju. I onda ako neko od nas ustane i kaže, prvo ljudi, šta radite, onda njih 100-150 skoče i kaže, šta sram te bilo, ti gušiš pravo narodnog poslanika. Dakle, tamo biti opozicija u ovom parlamentu, to je neka vrsta mazohizma. Sad postoje pitanje čemu taj vrsta pitati, zašto onda taj mazohizam, kao što pitaju mnogi gledalci, ja imam neki odgovor na to pitanje, ali kažem, to je sigurno mazohizam, to je sigurno šikana. To je tretman, to atmosfera u parlamentu, ali oni to takođe rade. Znači, to je takođe jedan od načina koji se parlament urušava,
da bi se degradirao, da bi imao najniži rejting u javnosti. I što je jako važno, da se ne bi gledao. Jer kad vi imate 10 sati ili 5, 6, 7 sati kontinuiranog prenosa, gde oni ustaju i čitaju referate, predsednik Stojiće Kulić, referate po 2 minuta, to moj kolega zove pesmice, slobodni sastavi, čitaju taj svoj Kobajagi amandman, koji nema nikakve veze. I pritom je da interesantno je što njihova vlada, njihovo ministarstvo, sve te amandmane odbija, naravno, i to uvijek sa istim obrazloženjem, jer nema veze, pa se piše, ja sam im pročio. Znači, njihova vlada im odbija amandman sa obrazloženjem da amandman nije u vezi sa predmetom zakona i da nema veze sa onim o čemu se zakonu govori. I oni uredno to podnose i kada im to kažeš, oni se onda još ljute na tebe i te zagluše. A sad da ste vi gledalac, i da pratite, ipak, eto, i to isto neka vrsta polumazohizma, ali da pratite te prenose, recimo, hoćete da čujete nekog iz opozicije, simpatišete generalnu opoziciju, ali niste 100% sigurni. Želite da čujete šta oni imaju da kažu. I sve kad traje pola sata, sat, sat i po dva, oni čitaju te referate. Odustaće se u nekom trenutku. Odustaće svako normalan. A onda i ako se pojavi neko iz opozicije malo, onda oni se skoče na njega, izbace ga, daju mu opomenu i tako da. I onda opet nastaje tako nekoliko sati. Evo, obratite pažnju, gledalci, neka obratite pažnju na ove prenose kada su amandmani. Evo, kada je rasprava u načelu, onda još kako tako se i čujemo, relativno ravnopravno. A kad dođe do ovih amandmana, onda to ide satima gde samo oni vezu te svoje, kažem, pesmice. I naravno da to onda ubija rejting, a onda će reći sutra ili preko sutra, pa Skupštinu niko ne gleda, pa što bismo mi uopšte imali direktne prenose? Dakle, oni direktno sve rade da obesmisle Skupštinu, da obesmisle učešće opozicije u Skupštini i da oteraju gledalce, da je to jedna od retkih prilika i mogućnosti da ipak širi auditorijum, ne računajući ovakve emisije, moj portal, vašu televiziju i slično, gde mogu uopšte da čuju nekog iz opozicije. Ima neko na telefonskoj vezi, ako ste bili strpljivi i dalje ste sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravljam vas i gosta, a javljam se drugi put. Moje pitanje. Opozicija naša u parlamentu je naivna, računajući i vaše gosta, naivna. Ako se dešava tako, kako se dešava, evo sad vi imate zatamljen ekran, vaša televizija se ne može gledati, samo slušam glas. Znači, neki milosrdni đavo, nije anđeo, nego đavo, bombarduje vas i gledaoci ne mogu vas da prate. Drugo, zašto opozicija ćuti i zašto ima tako kratko pamćenje da vođa izjavi da je od 2000. godine opušteno toliko i toliko hiljada radnika, a kad se zna, ja sam inženjer, znam da je 93. godine kad je inflacija bila 1100 dnevno, da je tada propala sva metalna industrija i sva bazna industrija je propala, to niko ne spominje, ne osporava vođi i on prebacuje da je to počelo od 2000. godine. Nije tačno, počelo je od 93. pa sankcija, pa bombardovanja, pa tek posle 2000. godine počeli su reslovi da se raspadaju. Dalje, zašto opozicija ćuti da vođa kaže da 2025. godine zapošljavamo 5000 radnika. Je li to nonsens? Nonsens je kad on obeća da će klinički centar biti, on je obećao da će klinički centar koji ima 8 spratova, koji zjape prazni, atulina, i on obećao da će to početi radovi. Dobro, o tome smo pričali u prvom segmentu emisije. Hvala što ste se javili i shvatili smo suštinu vaših pitanja. Da, vidite, gledalci, pravo jednim delom, ja sam jednim delom objasnio, ne ćutim, nego nam gase mikrofone. Drugo, mislim, to je vrlo legitimno pitanje i ovo konkretno što je naveo, kaže se to, ali je takva atmosfera i u Skupštini i u medijima, u javnosti, da ti prosto teško možeš dođeš do reči. Drugo, često imaš usta da govoriš gluvima. Pogledajte samo ovu jučerašnju bruku i ove gužve po Lidlu i ovaj juriš na ove piliće i banane. Mislim, nikoga ja ne osuđujem. To je naša slika. Pa i meni je žao, ma ja sam posljednik koji to likovati. Ali to je naša slika i prilika. To je naše biračko telo, to je naš narod na kraju krajeva. Sad, koji čije, mi naravno tešimo se pa kažemo da je to više njihovo biračko telo, ali
Slaba je tu uteha, to je sve skupa naš narod i meni je zbog toga žao. I što su dovedeni na tu poziciju i materijalno, a Boga mi i moralno. E, ali postoje mnogo gore stvari. Dakle, opozicija ne ćuti, ja sam pošao u prvom delu da krenem pažnju na to da je čudo što uopšte ima opozicije. Dakle, poštovani gospodine, vi ste u velikoj meri u pravu, ali ne, nigde nije zapisano da će biti bilo kakve opozicije u ovoj državi. Ako se svi ne potrudimo, ako svi ne učinimo što možemo, svako, ponešto i da rizikujemo. Dakle, neće biti bolje, bit će gore, jer ovdje imamo posla ne samo sa katastrofalnom politikom, imamo, nema sumnje, ekonomskom, nacionalnom, državnom, dakle, svakom segmentu se može pokazati. Ali ja sam to govorio, nemam dobru sliku, nemam dobar primjer kojim bi to ilustrovao. To je kao da te meni da vozim avion. Dakle, čak i da nisam pohlepan, čak i da nisam lopov, čak i da neće da želim da iskoristim, ne znam, govorim sad o nekom koji je vlast. Dakle, da imam najbolje namere, prosto ne umem da vozim avion. I opasno je meni dati avion ruke. E, takvi su oni na svim nivoima vlasti, od vrha do skoro dna, kad govorimo o SNS-u. Dakle, to je uz poneki izuzetak, ali to je ono kao što u svakom žitu ima kukulja, tako i u svakom kukulju se nađe po neko zrno žita. U poneki izuzetak, dakle, verovatno postoji, ne mogu da generalizujem, ali to je skupina ljudi kojima je to jedini način da nešto urade u životu. Dakle, svako ko ima neku šansu, svako ko ima neku alternativu, taj se ne bavi politikom, pogotovo se ne bavi vladajućom strankom. I neće u vladajuću stranku. Jer vidite da je njima prijetno da ih tako šikanira. Dakle, ne da šikaniraju opoziciju. Oni šikaniraju, odnosno njihov vođa šikanira njih. Svoje poslanike, svoje članove rukovodstva i tako da je. Pogledajte kako im se obraća. Kako se obraća novinarima. Dakle, ovdje čitav narod trpi neku vrstu mobinga, opozicija pre svega, mediji takođe, ali čak i članovi vladajuće stranke. Mi imamo posao sa jednom oligarhijom, familijom, ne u porodičnom smislu, nego familijom u ovom, kako bih rekao, sociološkom ili kriminalnom smislu te reči, koja, dakle, sve uzurpira i koja ima paralelne strukture i cilje se sve institucije uruše, unište, obesmisle, iskarikiraju, kao sa skupštinom što smo pričali, tako isto i sa policijom, sa tužilaštvom, sa pravosuđem. Dakle, postoji samo jedan klan. Mi borimo se njim protiv stranke, mi se borimo protiv jednog klana, organizovanog klana kriminalne grupe, koja je nekako premrežila uz pomoć naravno i stranog faktora i nekih regionalnih igrača i domaćih faktora. I nije to palo s neba. Evo, meni je sada dovezao čovjek taksi koji sam došao, on je član SNS-a. Dobro, evo, šta kaže? I on kaže sada je pasivni i tako dalje, razočarao se sve jedno. On je verovao da će biti bolje. Dakle, i on jako mrzi dalje žute, kritikuje Borisa Tadića i tako dalje. I on je čista srca glasao protiv, dakle, te vlasti. Nije to bilo sjajno. Dakle, ja sam također osnovno poznan kao kritičar te vlasti. Ali pravde radi, to ne može se porediti. I meni kad kažu neke moje kolege, doskora su to govorili, sad opet hvala Bogu ne govore, svi su isti, pa nisu svi isti, ne znači da su dobri, znači da je bilo dobro. Bilo je otpuštanje i posle 2000. godine, ali naravno pravi slom je nastupio 90. godina. Greška onih iz 2000. godine, revolucionara ili 5. oktobraca, je bila što su mnogo obećavali i isto malo ispunili. I to je dovelo do ovog užasa, do ovog horora 2012. jer su mnogi moji prijatelji, dakle, moji prijatelji, ja nisam bio među njima i negde sam prepoznao na vreme tu opasnost, su isto vikali živela Srbija, ustala je Srbija ili kako već i slavili pobedu Tomislava Nikolića. A da ne kažem da koliko je tu bilo i dobronamernih ljudi. Bili oni koji su bili ljuti jer kao nešto ih su, ne znam, neko nije dao, Boris Tadić neko nije postao za ambasadora, pa je onda Boris Tadić bio najgori na svetu. Ili tako da je neko lično bio razočaran ili imao veće ambicije. Ali, Boga mi, bilo i ljudi poštenih koji su bili nezadovoljni tim putem kojim išla ta srpska tranzicija. Pa onda to, Evropa nema alternativu. Pa onda ono siranje, pa ja nikad nisam u životu glasao za Miloševića i nikad nisam pomislio da glasam za Miloševića. Ali bilo je mrcvarenje, bilo je lešinarenje, moram priznati, i prilikom njegove smrti, sa ove naše, odnosno ove opozicione strane, bilo je neukusnih, mislim, sirenja. Interesantno su ti koji su bili najveći kobajagi, najveći dosovci, najveći pljuvači i kažem, lešinari nad mrtvim Miloševićem, sad su u SNS-u ili blizu SNS-a ili su ta konstruktivna opozicija i glume opoziciju zapravo Aleksandru Vučiću. Dakle, on je neki način pokupio i to je valjda jedina zasluga koja se može pripisati Aleksandru Vučiću i SNS-u, što su oni zaista pokupili, ja bih rekao, sve najgore iz svih stranaka. Dakle, iz svih stranaka što je moglo, kadrovski i politički, se sad tu nekako sakupilo. I to, jer ranije ste imali u Demokratskoj stranci, u DSS-u, u SPS-u, bilo je svega i svačega, i ovakvog i ovakvog, u radikalima. Ali nekako sve što je bilo
ljudski, problematično, politički, etički, nekako se sjatilo tamo i to je to naš zadatak čini težim. Borbu protiv takvog zla, a s druge strane je lakše. Iste optužbe idu na račun opozicije sa njihove strane. Nije sporno. Nije sporno da idu. Mi se to stvarno slušamo. Ali je nevolja u tome što možemo da pogledamo da imamo prosto personalno korak po korak. Nema anđela nebeskih. Mislim, možda ih nema ni na nebu, ali na zemlji ih sigurno nema. I svako potok koji se bavio politikom je više ili manje kao grba. Ali ne možemo reći da su svi isti. Ne, prosto nije bilo ovakvog odnosa prema medijima, niti za vreme tog zlog DOS-a, niti za vreme tog zlog Miloševića. Dakle, ne. Prosto medijske slobode su bile drugačije. Odnos prema opoziciji. Znači, vrlo konkretno, vi ste potpuno u pravu, oni kažu, vi ste najgori, vi kažete, vi ste najgori, onda šta? Ja sam sad to rekao, zato što moramo brzo da završamo, ali sam vrlo sklon vrlo konkretnoj analizi. Odnos prema medijima, odnos prema opoziciji, i što je vrlo važno i za građane možda najvažnije, odnos prema državnoj imovini. Svako je tu razvlačio. Ima ta neka poslovica pčelarska, kao ne možeš da pretačeš meda, da ne oližeš ili ne znam šta prste i tako dalje. Meni se to ne dopada, ali sve jedno. Dakle, sigurno su svaka vlast, svaka i oni koji su bili vama, meni ili gledalcima bliže srcu, su sigurno imali pojedince i ne samo možda pojedince koji su tu vlast koristili ili zloupotrebljavali. Ali ovdje imate problem o jednoj sistematskoj i od vrha do dna zloupotrebi vlasti. Zapravo vlast ničemu drugom ne služi sada ovoj garnituri, jer koji imaju politiku, koji imaju ideologiju, šta je njihova ideja, u šta oni veruju, ni u šta. Oni su sad za Evropsku uniju, jer mi to Vučić rekao, ako Vučić sutra kaže, ajde Rusija, neće reći Rusija, ako kaže on ili ako bude direktiva, volimo Tomu, volimo Tomu. Onda sećate se ona dva dana, kada je Toma hteo se kandidati za predsednika, ona dva dana, Toma najgori, najveće zlo. Odmah mediji prate, odmah lešinare, odmah se preti nekim aferama, fiokama i tako dalje. Dakle, imamo posla sa garniturom koja ni u šta ne veruje, sem u želju da iskoristi ovu vlast dok je na vlasti. I zato će ova vlast braniti se do posljednjeg daha. Ta priča kako će on se razočara, pa ode, pa pusti vlast, to zaboravite, od toga nema ništa. To će, dakle, se neće samo od sebe, niti urušiti što se neki nadaju, niti će se neko dosaditi im, pa kaže, dosta je bilo, hajde, sad mi odlazimo. Dakle, moramo ići analizu korak u korak. Neka svako pogleda od svoje zgrade, od svoje firme, preduzeća, ako radi negde, od institucije koju prati i koju poznaje, ko je isplivao. Kaže, nađe se po neko zrno žita u tom kukolju, ali zaista reći o kukolju. Drugo, nisam stigao najvažnije, odnos prema državi, državnoj imovini. Dakle, svako je, tu sam stao, svako je tu više ili manje upotrebljavao poziciju, ali ipak i ta vlast dosovska i ta Miloševićevska i DSS i DSS, neke stvari su recimo držali. Nikom nije pao na prodat PKB. Jesu ga brstili, jesu ga potkresali, što je jako za osudu. Ali sada kad ste došli, oni nama kažu, evo vidite šta ste vidi, ne mogu meni da kažu da sam ja, ali svejedno, prethodnici ili prethodne garniture, šta su prodale, šta su upropastile. Kažem, pa okej, ljudi, ali vi ste 6 godina na vlasti, to je više od pola decenije. I planirate da budete, kako juče rekao Aleksandar Vučić, još 10 godina najmanje, ako vidjet ćemo, za 2028 ćemo da vidimo šta će da bude. Dakle, zašto niste postali sposobni direktore? Hoću da kažem da pored ove nacionalne i državne rasprodaje, gde su ljudi već malo oguglali i kada reći o Kosovu i nekim drugim stvarima, ali u toku je ova devastacija preostalih državnih resursa koji nisu tako mali, koliko god svako to ili loše upravljao ili pljačko i razlačio, još je uvijek dosta toga ostalo. Pa postavite vaše pametne i sposobne i poštene SNS kadrove. Evo, ja sam bio protiv prodaje Telekoma, mislim, borili smo se protiv toga, i evo, protiv prodaje PKB-a. Znači, ja sam protiv rasprodaje državne imovine i dobar deo opozicije to također kaže. Ako kažete posao sa gubicima, ako kažete teret u ovom vratu, pa postavite sposoban menadžment. Plati ga dobro. Bio je takav predlog u ostalom, pa su to napali Đilasa kad je to nešto pušao za PKB-om. Dakle, ne valja vam kao ta garnitura, postoji dobru garnituru, smeni menadžment, napravi bolje planove poslove, ne prodaje se njiva ispred kućnog praga, govorimo o PKB-u, sa PKB-om nemam nikakav, kako rekao, lični interes, ni direkt, ali tužno mi je. Znači, ja sam kao većina ljudi odavde u prvoj, drugoj, trećoj generaciji, svi smo mi neki seljački sinovi i ćeri. Svi mi znamo značaj te njive, okućnice. Pa ljudi su nekad ginuli za to da sačuvaju, da im ostane. Mi to prodajemo, rasprodajemo. Dakle, ako su ti zli žuti prodali, ne znam, Frikom, ili tako, odvojili od PKB-a, otuđili Frikom i još neke stvari, pa vrati ga.
ako ti treba da imaš i širu bazu i mogućnost prerađivačke industrije, proširi je, imaš, otkupi, kad tako dobro stoji državni poslovi, kad tako stoji dobra kasa, pa onda to uradi. A nemoj da prodaješ. I to prodaješ Arapima koji će sada se učiti kako se gaji, kako se radi poljoprivreda. Ako stoji prethodnici kao prodavali zemlju sumnjivim, ne znam kome su prodavali, pa dobro, vi sad nemojte. Vi sad povratite ako možete nešto toga što stoji, a ne da dodatno prodajete. Recimo, za rešenje za Smederevo ja podržavam i evo tu je nađeno rešenje. Ali mi smo 4 godine gubili i pare i kao država, pokušavajući nešto drugo. Kinezi su sad na kraju došli, ja podržavam kinesku investiciju. A svi su zaborali gospodina Kamaraša i razne lutanja i bacanja para, ogromnih desetina i stotina miliona evra, dok se nije došlo do rešenja sa Kinezima. Ali Bor se ne prodaje. Bor restruktuiraš, smeniš tog Spaskovskog, jer Spaskovski ili takav genij, ako je takav genij, onda ga ostavi. Ako nije genij pa je upropastio Bor, onda ga smeni i postavi nekog sposobnog menadžera. A ne ovako, kao ne može, moramo da se oslobodimo tereta. Halo, Bor ste prodali. A sad odjednom, čim ga prodate, odjednom se otkrivaju zalihe i bakra, zlata, odjednom ti novi vlasnici otkupljuju i proširuju se i to onda se ispostavlja da smo mi zapravo za mrvicu, kao što smo i taj PKB za nekoliko desetina ili stotina hektara pored autoputa otprilike vredio onoliko koliko je plaćen ceo PKB. Ne pričam o aerodromu. Dakle, da, ona mantra, završavam čime, kao stalna mantra je žuti lopovi, sve su prodali, razvukli i tako dalje. I to ono što stalno mi čujemo na ovu stranu. Pa rekao, dobro, okej, oni su stvarno puno toga prodali, vi nešto povratite. A ako ne možete povratiti, što prodaste aerodrom? Šta bi s aerodromom, odnosno koncesija? Pa to je zlatna koka. PKB može da bude zlatna koka. Hteli su Telekom i mislim da će opet pokušati da prodaju. Borski rud. Dakle, hajde ljudi moji, nemojte stvarno pričati šta su oni. Mislim, to je ono kao kad dođe majster u kuću, vodan instalacija, pa kaže, ovo ništa ne valja, ovi su prethodni sve upropastili. Pa dobro, aj sad ti popravi, zato sam zvao tebe. Tako su i građani loše obavešteni, dezinformisani, obmanuti, ali svejedno, dali su šansu 2012. godine i 2014. toj garnituri. Pošto ništa nisu mogli da isporuče, zapravo ništa, sem demagogiju i stalnu lov na veštice, stalni lov na veštice, stalnu istragu neprijatelja, stalnu potragu za neprijatelja, za neprijateljem, i to tome služe ovi mediji i naslovne strane ovih tabloida. Ako nešto kažeš protiv vlasti, ja ću te turiti na naslovnu stranu, ili ću te turiti u novine, odnosno na Pink, pa će čitati Željko, će Dimitrović pisati pismo, pa ti onda vidiš šta ćeš. Tako se to vlada. Nekada bi ubili, to je valjda napredak, ili prebili, sad samo te medijski ubiju i prebiju tako što te razvlače ime po novinama. I mnogi se onda povuku, mnogi se uplaše. Govorim sad i o političarima iz opozicije, govorim i o medijima i javnim ličnostima. Zašto imam malo javnih ličnosti koje ovo kritikuju? Pa svako računa, ma gde ja se zameram tamo da me razvlače, da mi nazvam, traže, prekopavaju biografiju i dosije i tako dalje, hajde bre, pusti budale. I to pusti budale i pametniji popušta, na kraju se dovde dovelo. I zato, neki način, zašto sam ja ušao u ovo blato ili močvaru ili kako hoćete, zato što mi je dosta te priče o pametnijima koji popuštaju. Drugo, siguran sam da ovo nije dobro. Znači, imao sam mnogo zamerki na onu vlast do 2000. godine, kritikovao sam je, kao što rekao, nikad nisam glasao za Miloševića, a sad posle vidim da u nekim stvarima, nažalost, može i gore, i u medijskom i političkom smislu. Dosta sam jako kritikovao, čak i DSS koji sam ispočitavao, sam i tekako im ozbiljni primjedbi na njihovu politiku. E, ali ovo je, dakle, sada kad bih ja ćutao, ili ne, je Bože, podržao ovo, ja bih onda pljunuo po svemu tome što sam ranije govorio i kritikovao, za mnogo manje sam kritikovao. E, ali je sad problem u tome što mi je došli u situaciju da svaka reč kritike može skupo da košta. I sad se vidi ko su, kako rekao, na muci se poznaju junaci. I zato, vraćam se na kraju, na početak, zato nije lako biti opozicija ovoj vlasti, zato umjesto da kritikujemo, mada treba da kritikujemo opoziciju, ali treba da vidimo u kakvim okolnostima radi ova opozicija, da vidimo koliko možemo svako od nas da pomogne. Ne pokažem, ne postoji tu sa neka bogom dana opozicija, pa će stalno biti, a mi ćemo stalno da ih kritikujemo i pljuckamo sa strane. Naprotiv, može da nestane, može da budu samo ona. Može se desiti da samo oni političari i samo oni analitičari i samo oni eksperti koji gledate na Pinku da budu čitava mreža, čitav medijski prostor. I šta onda? I da nema ni vaše televizije, ni mene, ni ovo malo opozicije u parlamentu. Dobro. Šta onda? Pa onda će biti onda mrak. Onda potpuni mrak. I zato bolje negovati ovo male žiške, male ove svice, da ne kažem baš svetionike, jer to zvuči malo pretenciozno, poput vas, mene, od nekih opozicijnih stranaka, ličnosti, nezavisnih portala, koji nisu sjajni, nisu savršeni, ali
učinimo ih boljim, svako svojim delovanjem, gostovanjem, da ustaneš, da dođeš, da se pomučeš, da se probiješ kroz ovu gužvu saobraćaja, ako ništa drugo. Tako da, svako koliko može, kažem, od svoje mesne zajednice, od svog kućnog saveta, jer oni su svud prodrli, kao termiti ili kao ove bube, znači što su glavna tema po Beogradu, i da se borimo protiv toga i da zapamtimo. Dakle, i demokratija, to ne kažu baš me briga za demokratiju, šta me briga, oni se samo smenjuju, kurte, murte, ali i demokratija, i skupština, i sloboda javnog govora, ništa nije palo s neba. I tek kad izgubimo neke stvari, i ekonomska sloboda, bogam i politička sloboda, dakle, ništa nije palo s neba, i tek kad izgubimo neke stvari, onda shvatimo njihovu vrednost. Sad smo tek shvatili vrednost toga da smo ipak mi 15 godina, 10, 12 godina relativno mogli tim izborima pušteno se prebroje glasove manje više i zna se ko je pobedio. I da uz više ili manje, kažem, zamjerke i gunđanja na proceduru, niko nije osporavao rezultate izbora i bili su nesporni. I ti radikali nisu osporavali i su prihvatili rezultate, ali su se žalili, ne znam, nekada na medijski tretman. Ali mi smo sad i to izgubili. Mi sad dolazimo u fazu kada i ono što misli da je nepovratno dobijeno i izboreno, da znaš ko je ko, da znaš ko se za šta zalaže i da znaš ko je pobedio na izborima, više vi nemate fer izbore, mi više nemamo izbore i zato sad nam treba, moramo kao 90. godina, ali sad u težim okolnostima, ponovo početi da se borimo za minimum d od demokratije. Dakle, da imaš pravo da se čuješ, prvo da postojiš kao opozicija, prvo postojiš, da se čuješ, da dođeš malo do reči i da te niko ne pokrade, da ti niko ne pokrade glas koji ste vi s mukom i sa zebnjom ubacili u kutiju. Jer moji saradnici, mi između ostalog se bavimo istraživanjem javnog mnjenja, i mi vidimo šta se dešava po Srbiji, kako ljudi ne smiju ni uživo, na telefon pogotovo, pa onda kako na telefon ima 50, 60, 70%, pa kako neće imati, zamisli babu iz babušnice koja treba dođe i kaže da je ona protiv Aleksandra Vučića ili ne znam, protiv ove vlasti, nekom anketaru. A ljudi misle da ih, a nisu daleko od istine, mada se naravno pretvaraju, da ih neko gleda i kad zaokružuju tamo iza paravana, kamoli kad daje izjavu anketi ili uživo. Znači, ljudi se plaše. Ljudi se u Srbiji plaše i to neće da priznaju. Neće sami sebi da priznaju, a kamoli vama ili meni. Postoji veliki strah, nažalost, taj strah nije potpuno neosnovan i mi za početak, pre pobede takozvane ili pre rušenja vlasti, moramo se borimo za oslobađanje Srbije ili naroda od straha koji je zavladao na jedan strašan način, način koji ja sa svim mojim godinama nisam zapamtio. Dobre. Možda je posle rata to bilo malo tako, ali dakle, za mojih više od pola veka svesnog života nije bilo ovakvog straha ljudi da se politički izjasne, čak i onim mračnim Titovim vremenima. Jel se vi plašite, gospodine Vukadinoviću? Znate šta? Nije da se ne plašim. Da, nije, ja se plašim, ali sam ja ulazeći u ovo. Kako rekao, znao sam u što ulazim, nisam znao baš sve razmere, ali sam znao, ja sam tada raskrstio sa tim. Dakle, nije, kako rekao, hrabar onaj ko ne osjeća strah, to je ili neosjetljiv ili ludak. Hrabar je onaj ko se suoči sa strahom i prevlada ga. Dakle, ja znam da svaki građanin za sebe računa šta može da izgubi i dobije i tako dalje. Ja ne pozivam nikakve sada junake ovde i obiliće da budemo. Nego, hajde da budemo za početak pošteni prema sebi i kažemo, jeste, malo tu rizikujem to, ali mnogo je gadno, ali mnogo je prljavo, ili mnogo je loše. I hajde dam neki mali doprinos koliko mogu da to popravim. Dakle, da, plašim se, ali sam prevladao taj strah jer sam svestan da je zlo protiv kojeg se borim mnogo veće od onog rizika i onoga što mi se može desiti. Gospodine Vukadinoviću, nažalost morate da nas napustite, ali dobro, imate i dobar razlog za to. Hvala vam najljepše što ste bili gosti. Hvala vam što ste me pozvali i vidimo se ove ili sledeće godine. Tako je. Poštovani gledalci, u nastavku gledamo kratak promo, pa nastavljamo dalje. Možete nam se javiti na dobro poznati broj telefona. Od 6. oktobra svake subote i nedelje od 10 časova na našoj televiziji Avanture Žila Verna. Polazište ove spektakularne avanturističke serije je da Žil Vern nije izmišljao svoje maštovite dela i neobične avanture, nego ih je doživljavao i potom beležio. U središtu priče je Žil Vern, entuzijasta, mladi čovek sa strašću za avanturama, pun briljantnih ideja, željan iskustva. Junaci serije će boraviti u raznim periodima, prostorima, a pojavit će se i istorijske ličnosti kao što su Mark Twain, Thomas Edison, Sir Arthur Conan Doyle, Jesse James, kardinal Richelieu, kraljica Viktorija. Aktivna, vizualno bogata, snimana na različitim lokacijama širom sveta, ova serija predstavlja idealan program za različite dečije uzraste. Ostanite uz nas, na pravom ste mestu. Žabe joj, što mi kaže i vid,
U prodaji je novi CD Slavka Banjca, Ljubav kao odgovor. Žena koja je najvoljenija u svojoj porodici, ona koja je najuspešnija u svom poslu, ona je i najpoštovanija od svog okruženja. Ona je najžena 21. veka. Pozivamo vas sve da ove godine pronađemo te najžene. 30. novembra u hotelu Crown Plaza u organizaciji agencije Airly Nivo. Ove godine dame biraju i najmuškarce. Za prijave posetite sajt najžena.in.rs. Bilja Krstić i Bistrik Orkestar. Gosti Vlatko Stefanovski i Marko Marković. 9. novembar, 9. novembar u 20 časova. Komang dvorana. Čekamo vas. Od ponedeljka 1. oktobra ekskluzivno na našoj Balkan televiziji. Regionalni informativni program televizije Al Jazeera. Naša televizija, Televizija Istine, bit će izvor sveobuhvatnog informativnog programa. Vesti iz zemlje, regiona, sveta, sve na jednom mestu. Ostanite uz nas. Da, poštovani gledalci, evo, ostalo još toliko vremena da čujemo još neko vaše mišljenje, tako da ako želite da budete deo naše emisije, možete to učiniti pozivom na broj telefona 011-415-9800. E sad, za sam kraj, malo ćemo se udaljiti od politike, da čestitamo svim našim fudbalerima, tačnije, čestitke idu uglavnom Mitroviću koji je postigao taj gol. Dakle, bratski derbi u Crnoj Gori ipak je pripao Srbiji. Dakle, istorijska pobeda Orlova u Podgorici u meču u kom su Srbija i Crna Gora prvi put odmerile snage. Naši reprezentativci trijumfovali su rezultatom 2:0. Oba gola na meču postigao je Aleksandar Mitrović. Prvi put je zatresao mrežu u 18. minutu igre pogotkom sa bele tačke, onda i u 81. minutu, tako da eto sve čestitke našim Orlovima i o tome danas svakako pišu novina. Evo, kada smo već kod sporta, nećemo, kažem, da se mnogo baš udaljavamo. Ovako izgleda poslednja strana u Kuriru, znate da je ona uglavnom rezervisana za vesti iz sporta. Ovo je jedna zanimljivost, sada za one koji ne znaju, koji možda ne prepoznaju, na slikama su Jose Mourinho i Peđa Mijatović. A evo o čemu se zapravo radi, hit scena, kako to piše Kurir. Jose Mourinho uporno ignorisao navijače Crne Gore, onda mu je ipak pozirao za selfie zajedno sa Predragom Mijatovićem. Ovo su zaista jedne ekskluzivne fotografije koje vam donose kolege iz Kurira. Dakle, kakav gost, tako piše u kolege, trener Uniteda gleduje Srbiju. I ovo nije prvi put da Mourinho gleda Orlove, već je posmatrao mečeve Srbije sa Hrvatskom i Austrijom. Nešto više o tome na poslednjoj strani u dnevnom listu Kurir. A naslovna strana, sada, ja rekoh, pričat ćemo o sportu, ali evo, ovako izgleda naslovna strana Kurira, takođe sa sportom u vezi, a na naslovnoj strani Mateja Kežman. Dakle, akcija pod nazivom Čiste ruke, velika operacija službi bezbednosti, Kežman pod istragom zbog pranja čak 30 miliona evra, da. Njegovi ljudi, Uroš Janković i Dejan Veljković, uhapšeni su zbog mučki sa transferima i nameštanja mečeva pod lupom transferi Sergeja Milinković-Savića i drugih srpskih igrača. To je naslovna strana dnevnog lista Kurir. Zatim pričali smo malo čas o tome kakva je situacija u Skupštini, pa sa tim u vezi afera pod nazivom Buđav sir. Kurir postavlja pitanje Maju, zašto lažeš? Ovo je Kurirov odgovor. Dakle, možete ga pročitati, odgovor šefici parlamenta. Također Kurir piše i o napadu u Beton hali, batinaši Velje Nevolje demolirali noćni klub. Dakle, i o tome piše Kurir, ali ne samo Kurir, već se ova priča našla i na naslovnoj strani dnevnog lista Blic. Ovde, evo, u Blicu. Osim toga dobijate i neke dodatke gdje da kupujete povoljno. Dakle, ne priča se o pilićima, ali ovde imate onako dobre preporuke gdje da kupite jeftino meso, ali pre toga da se pozabavimo i naslovnom stranom, kao što rekao, ko su uhapšeni za haos u noćnom klubu, i Blic piše isto što je Kurir, dakle, huligani Velje Nevolje tukli po Beton hali,
U akciji MUP-a juče su uhapšeni Marko Čičković, koji ima 24 godine, i Predrag Košprdić, koji ima 25 godina, zbog sumnje da su učestvovali u napadu na klub Komitet u Beton hali u subotu. Dva dana pre njih policija je pronašla njihovog saučesnika, Marka Hrkmana, koji ima 25 godina. Dakle, oni se sumnjiče da su pretukli obezbeđenje kluba, vlasnika i goste, kao i to da su polomili inventar. Blic takođe piše o Srbiji koja je pobedila Crnu Goru u Podgorici. Naslovna strana, dakle, Mitrović je matirao Sokolove. Tako piše Blic. Evo i vladinog plana o povećanju zarada prosvetnim radnicima. Dakle, svim prosvjedarima plate veće za po 7.000 dinara. To je, eto, možda neka lepa vest i ovo je jedan od planova koji će se možda realizovati u nekoj budućnosti. Vedrana Rudan za Blic kaže: Srbi ljudi i Hrvati ljudi su nikad bolje, i nešto više o tome svakako možete pročitati u Blicu. Zatim, žestoka rasprava na sednici Beogradskog parlamenta. Đilas kaže: ćutite o nasilju u gradu, dok mu Vesić poručuje da oni zapravo siluju Skupštinu. Odbornik Saveza za Srbiju Dragan Đilas izjavio je da bi svi trebalo da se ujedine o stavu o bezbednosti u Beogradu i da bi o tome trebalo da se raspravlja u Skupštini grada, dok zamenik gradonačelnika Goran Vesić ocenio da to nije prava adresa. Ovo je zaista bila jedna burna rasprava. Za sve one koji nisu imali prilike da je pogledaju, možete pročitati neki delić svega onoga što se dešavalo u dnevnom listu Blic na strani broj 4 i na strani broj 5. Ana Brnabić izjavila je da razmišlja da se učlani u Srpsku naprednu stranku. Premijerka o svojim planovima i političkoj situaciji u Srbiji govorila je, eto, to je bila jedna vest koja je juče možda malo i više odjeknula. Dakle, predsjednica vlade Ana Brnabić izjavila je da razmišlja da se učlani u Srpsku naprednu stranku, te da ne vidi ni jednu zajedničku vrednost koja okuplja članice opozicionog saveza za Srbiju, niti jedan njihov predlog da bi građanima bilo bolje. 100 ljudi, 100 ćudi, svako ima pravo na svoje mišljenje, pa eto, kome što odgovara, takvu stranu neka izabere, vas da bilo i bit će, jel tako? Da. 011-415-9800, ostalo je 4 minute do kraja naše emisije. Ukoliko nemamo uključenja, pozabavit ćemo se još malo naslovima koji su obeležili dan za nama. Serijal Blica: kako se i dalje upropašćava Goša, direktori se pravdaju lažima. Dakle, u nameri da spriječimo rasparčavanje Goše, zbog čega bi nekadašnji gigant umjesto kupca dobio katanac, Blic je još dublje zagrebao i otkrio mutne ratne, bogaćenje pojedinca na račun radnika i države. Ispostavilo se da su dirnuli zapravo u osinje gnezdo, a sad o čemu se radi na strani broj 8 i na strani broj 9 u dnevnom listu Blic. Par savjeta koji mogu da vam spasu život na putu, šta da radite kada uletite u maglu. Sada da je ovakvih savjeta bilo nešto ranije, možda smo i mogli da sprečimo neke od nemilih događaja, možda i nismo, ne znamo, možemo samo da nagađamo, ali evo svakako 5 korisnih savjeta. Dakle, skinite nogu sa papučice gasa kada vozač iznenada upadne u veliku i gustu maglu, osjeća se kao da je ušao u ogromni jastuk sa perijem. Zbog toga je najbitnije da odmah skine nogu sa papučice gasa i da ne paniči, nikako ne kočite naglu. To je svakako jedan od savjeta. Uključite 4 migavca i maglenke, zaustavite vozilo i izađite napolje. I 5. savjet je da upozorite ostale vozače na opasnost. Dakle, kada vozač izađe iz vozila i bezbedno ode na desnu ivicu kolovoza, treba da se pešice duži ivice puta vrati kako bi sa bezbednog mesta gestikulacijama upozorio ostale učesnike u saobraćaju na opasnost i vozila koje stoje na kolovozu. Dakle, eto i korisnih saveta u dnevnom listu Blic. I to bi bilo sve, poštovani gledalci, za današnji dan, ali i za ovu radnu nedelju, bar što se nas tiče. Ja vas pozivam kao i uvek da i u ponedeljak sa početkom u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Želim vam da prijatno provedete današnji dan, ali i predstojeći vikend. Doviđenje, prijatno.